18 časova i 44 minuta, jutro smo negde oko pola devet bili ovde kada nam je Zorana Rizanović rekao da su vozila sa materijalom počele da stižu. Prošlo je dosta vremena i evo nas ponovo da proverimo koliko je do sada tona betona bačeno. Gospodine Rizanoviću, dobro večer. Dobro večer vama, vašim gledalcima, slušalcima. Znači, videli smo se u 8 sati jutro, sad je 18 i nešto. Znači, desetak sati je prošlo, ugrađeno je nešto više preko 30 miksera. Betona 3 puta 8, oko 250 kubika betona. Znači, očekujemo da u ovim kasnim večernjim satima bude ugrađeno još 60-70 kubika. Most dobija svoju formu. Znači, radi se završni sloj betona, tih 60 kubika, i sa njim dobijemo konačnu formu mosta preko koga idu svi ostali slojevi koji od hidroizolacije, zaštite i tako dalje. Malo pre sam vas video, gledali ste prognozu vremena, na osnovu ovoga što ste videli, kakav je utisak, odnosno kakav je plan za sutra? Znači, očekujemo jutarnju temperaturu negde oko minus 3 stepena, što u svakom slučaju ne ugrožava naše radove. Beton je, da kažem, ima aditive koji izdržavaju temperaturu od 6-7 stepeni ispod nule. Tako da za sutra nam ostaju betoniranje konzolnih ploča. To je kubatura 5-6 kubika i na taj način mi završavamo izradu kolovozne ploče. Recite mi tačno, od pola devet do sada koliko je ovih vozila stiglo i koliko će bi trebalo stigne da završite sve? I hoćete li moći večera završiti? Pa naravno, sa tom idejom su i krenuli da se kompletna konstrukcija betonira danas. Znači, do sada je stiglo negde oko 250 kubika, to je nešto oko 30 naših, kako ih mi zovemo, miksera. I još koliko miksera očekujete, još koliko skoro? Najviše 10, 8 do 10. I evo koliko može sad ovde da se vidi, koliko je prostora do sada zabetonirano, odnosno zatvoreno? Pa čitava ploča je 15 puta 46 kvadrata. Da. Znači, to što ste videli kamerom, to je nešto oko 40 kvadrata završnog sloja. Znači, krećemo lagano, u narednih 2 sata to otprilike treba da bude završeno. Dobro, sutra se nastavljaju radovi. Kada ćete ih, da tako kažem, zaustaviti, konzervirati ili kako se to već zove, s obzirom da dolazi nova godina i najavljuju se i možda hladnije vreme? Na našu sreću, od ponedeljka, sad smo gledali prognozu, neće biti nešto niske temperature, tako da ćemo mi zatvoriti ove klinove. Znači, tu je bio široki otkop gde su fundirani zidovi mosta. Ove klinove mislite na... Vrlo je bitno zatvoriti ih na kvalitetan način. Znači, treba nasipati materijal u slojevima od 30 cm i dobro zbijati sa dodatkom vode i upravo se i dozira kvalitet materijala koji se dobro zbija. Znači, od toga nam zavisi da nam se kasnije ne pojave dilatacije između mosta i ovog nasutog dela, što bi bilo jako pogubno da imamo tokom kretanja u kružnom toku, kako mi kažemo. Dobro, to su usko stručne stvari. Da. Ono što je važno, radovi se nastavljaju i dalje. Naravno, ali kažem, treba obratiti pažnju na svaki detalj. Svaki detalj konstrukcije je jako bitan. Ulažu se narodne pare i mi iz direkcije strogo vodimo računa da kvalitet radova bude baš na nivou. Znači, da se to radi na kvalitetan način, znamo kakva su vremena. Teško se odvajaju sredstva za izgradnju objekata infrastrukture, tako da između ostalog i zbog toga vodimo računa da kvalitet radova bude bukvalno na nivou. Tu i Branislav Kostić, zamenik predsednika, svi su zainteresovani da do nove godine... Naravno, mi ne pamtimo, mi ljudi iz struke, ja sam 20 godina u Pirotu u toj struci, znači ne pamtimo dan kada je u Pirotu ugrađeno 320 kubika betona u jednom danu. I na taj način je... Da smatramo to rekordom? Današnji dan, pa ja se nadam da ćemo vrlo brzo oboriti taj rekord. Očekuje nas izgradnja i novih mostova u Pirotu, Pirotu su potrebni mostovi,
ovo je nešto što je, da kažem, početak onoga što treba da se nastavi da se radi. Ljudima su mostovi neophodni.